Ček, da li te Stanislav kao ša terao na oralni seks? Blam, ljudi. Čekaj, ša, da čujemo jedan odgovor. Pitanje, brat, evo šta ti napraviš. Moram odgovori. Evo, ja ću, ajde, čekaj, ajde. Ja ću reći, nikome ni na šta nije prisiljavao. Dobro, ste imali? Ne. Ne. Stanislave. Šta? Jebote, moram ja posebno. Jel si je primoravao na oralni seks, ona kaže ne, ali si se smejao kada je komentarisala da to niste. Pa nisi prisiljavao. Ali je... Dobro, volim. Samo ovo. Želim. Miona. Blamanje, ding, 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 ding. Samo da kažem nešto. Ja, gospode, idem. Šta, ajde nam Miona kaže nešto. Ajde, evo, ajde. Ovo baš očekam njen odgovor. Sačekaj, da. Miona. Miona je nešto jasno za to da je slagala. Opet. Ona to ne voli. Ne, ja sam to namjerno Nenadu sve vreme pričala. Ona to ne voli. Pa to što sam rekla, sve vreme sam u to pričala. Šta se mi... Namjerno, da, namjerno. Šta se mi... Zato što se loži, zato što je ludo. Kad mu to kažem i pobegne od mene svaki put. Da, to sam namjerno Nenadu pričala. Da ne pričam sve o tome. Namjerno, zaista. Ne, ja ću baš da ti kažem kako... Moram da odgovorim. Moram da odgovorim. Evo, jeste, blamal već kad se polemiš o tome, kad smo pričali mi o tome. Moram da kažem da sam ga svaki put ložila za to. Nenada. Znači, voliš? Nisam rekla volim, ne volim. Uvijek, neće biti u redu. Nego sam ga ložila. Nenada. Jer je on svaki put kad mu to kažem... E, ajde, čuti, ajde, ajde, beži. I beži od mene kad mu to kažem svaki put. Pobegne. Ne, nego se smijem, zajebavam se svaki put. Beži. Kad nemoj to da mi priča, ajde, nemoj, nemoj, nemoj. Ja smijenje. Ja se smijem, ja se zajebam. Pa smijao si se i bežao. Prvo ovako, evo jedna stvar. Drago mi je ovako, hvala Zeći na ovome. Ovaj, kako se zove, teo sam da kažem samo, pošto uvek priča jedno, radi drugo, ispostavi se treće, pa ti mi nikad nisi verovao i smijao se, rekao sam i da me ložiš. Ja nikad nisam pitao, mi smo se sprdali. Ma ne za pitanje, nego kad sam ti pričala svaki put, ja ne volim, ja ne volim. Ne, ona je sama odjednom počela kad je neka tema bila nešto. Kad je Maja, ne znam šta je ono bilo, i onda je ona krenula polemiše, ja to ne volim, ja sam rekao, ja ne... Znači, onda pričamo... Ti si rekao da ne možeš da budeš sa devojkom koja ne... Ja sam rekao, brate, kad si u vezi sa nekim, opustiš ti i uživaš, ja sam u tom pozdravu. Ne, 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 ja sam se smijao, ma daj, pusti, ne, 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 nemoj to... I svaki put je bežao od mene kako to kaže. To je zajebancija, a to, teram i to... Pa to nije niko prisiljavao, to sam rekao. Pa nije, ali ljudi, zbog tvoje izjave, niko nije nikog tero, niti prisiljavao, zajebavali smo se. To stvarno ne, neću lažu. Jedno i drugo, muško, ženske neke zajebancije. Sprdali se, a ono to Marku tamo u svađi, ne znam što je. Nije se sa mnom svađalo. Ne, nego kad je u svađi iznese pred tobom. Ja sam vas slušao šoku. Pred Markom počeo priča, ja u šoku. Ne vidim potrebu. Pravo si, Milice. Ne vidim potrebu, mi će samo da kažem. Ali oni o tome pričaju. Mićo, zene, probaš da je opravda šta je. Tu pljuvala te najstrašnije, a sad ne reaguje uopšte kada to kaže. Čovek je rekao se mu pušila. I još se smeje, druže. Pa zato što se već pričalo o tom. Više ništa nije bilo. Nego čovek rekao da mu je pušila, ona se nije iznervirala i drala se. Tako da što se našeg seksa tiče, ne možemo da imamo konkretan seks ovde. Ja se izvinjam što pričam o ovom terminu, da vidim da li ćeš da se nam... Neću pričaj. Ali i tekako, ako se okrenu kamere, i tekako ćemo imati seks, to vam garantujem. Ja garantujem da neću. Ja garantujem da hoćemo. A što tebe napušava kad pričaš odnos Stanislava? Epa, to, ključ kamere. Za nju pitanje, to ne znam. Mira! Stanislave! Kuda ja ježim? Maja, Maja, kamere. Sključit će Maja. Miona, imaš pitanje konkretno. Miona, što ša napušavaš kada priča o vašim odnosima? Zato što si sve to, a Stanislav sad kad je rekao da nije bilo kako ti rekla. Ja sa Stanislavom nisam u vezi da bih ga napušavala. Nemam dodirnih tačaka sa njim. Pa to je još surovije da to... Nemam dodirnih tačaka da bih... Mogu samo da kažem da je trebao to da zadrži za sebe, da to nije džentlmenski, apsolutno to što je on rekao. Šta sam rekao? Šta si rekao? Ti sprdaš sa mnom. Šta si rekao? Šta si rekao? Rekao samo da si mu pušila, ništa nije rekao. Nisam to rekao da mi pušila. Šta si rekao sad? Ja sam kulturno odgovorio. Pa kulturno, da. Nisam nikog prisiljavao za ništa. Kulturno, da. Sam rekao da si ti pušila, sam rekao da si tebe prisiljavao. On nije svesan, ni Stanislav ovdje pao s kruške, čovek ne zna šta priča, ni on. Tako, tako. Meni je samo jako drago, evo sada, apsolutno, ne vidim razlog zašto ćeš se ti ljutiti na mene kad budemo pričali. Ali zašto mi uvijek uskačeš, jel imaš potrebu svaki put? Nemam, stvarno, izvim. Znači, meni je bilo ono prvi put kad je on izneo za odnose, to mi je baš bilo onako jezivo i nakon određenog vremena pitanja, potpitanja, polemisanja, onda sam više oguglala na to. Svaki put me sramota kad se priča o tome, kad stigne pitanje,
ali nekako mi nije ko taj prvi. Šta ćeš očeras kad ti bude tražio? Šta će da mi traži? Pičke. Ona to ne voli. Ovo gledaju opet. Ali stvarno samo da kažem da ova... Naravno, izvolite, gospodine. Ovo muškarci pravi ne rade, odnje prave korvetinu, kako ona puši kurac i vi se borite za nju. Jesam ja to rekao, Mićo? Da počneš o boju su Mićo. Ko se bori, šta pričaš ti, Mićo? Alo, Mićo, šta pričaš ti? Pa Milena sam ja dozvolila. Stanislav je sad ispao glupander. Čekajte, ne možemo glas. Kog se ja borim, Bož, sad? Mićo, ja ništa nisam rekao loše, oni su pričali o tom. Stanislav ispao sad glupander, nispao šmeker. Apsolutno. Imajem utisak da oni vrlo dobro obojica znaju šta radi. I ja mislim da znaju šta radi, da vidim. Jasno mi je, nisam prava. Mislila sam da je Stanislav donekle gospodin, ali ovo sad što uradio, apsolutno mi daje za pravo da je... Mićo, ona sa njim htjela sa Šanijeće, to je pojenta. Mašo, pitala si od toga učinu. Da, to je pojenta, Mašo. Ko ča ništa ne može, a ovde... Ne, da nisam nikog presiljavao. Da nikog nisam presiljavao. Pa ne znam ja šta. Da nikog nisam presiljavao. Ne, ne, ne. Ti, za tebe sprdnja. Šta samo? Za tebe sam rekao da je to bila sprdnja. Biće pitanje za tebe, Mašo. A to zato da... Ja pitanje, Mašo. Ja kažem za njega da je... Stanislave, ustani ti, reci to da čujemo mi, da ne čuje samo Miša. Ja sam samo rekao da niko nisam rekao ništa. Ništa drugo nisam ne rekao. Šta sam veli Miša, da sam ja rekao dobro, moj novo ono. To ja nisam rekao, ja nisam nikom prisiljavao, što sam rekao. Nisi, ona je sama želela. Tako sam ja to rekao. Nisi prisiljavao, želela je sama. Sa Stanislavom 9 meseci jeste imali seks i ti dođeš kažeš ne, nismo imali seks. Pa mislim da si normalno? Ma daj, aj, i zbog toga ispadne mnogo dobro i fino. A gledalci su glupi. A ne, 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 evo šanse na pušanju zbog ovih stvari. Ali odgovorio jednom rečenicom. Nisam mi prisiljao. Šana pušala. Kako se je praštaš ti? Nemo da si mi za bilo šta više rekao. Apsolutno. Ne ja, ne ja. On. Ja nisam rekao da si kod tebe. Ja ti nisam rekao da si mi pušao, izvini. Ja nisam. Ja ne. Nemoj meni da obacim. Odgovori kome kako. Pošto si rekao da ćeš ti da nastaviš. Ne, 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 ja neću, nego sada mogu komoto kad se ti ne ljutiš na njega. Nemoš pravo se ljutiš. Pa kako se ne ljutim, ali kako... Ma ne ljutiš te, kome ljutiš. Kaže, ne ljutim se na Stanislava. A šta da mu radim? Dodim da ga zabodem u glavu, brate. Nije što? Obojica su povređeni i sada se svete samo. Od čemu sam ja povređen, Mišu? Daj, molim te, brate. Sada priča gluposti, priča gluposti. Ja se ne svete, moće. Ja ništa nisam rekao. Pa daj, ajde. Toliko nije to prebolio. Ja ništa nisam sad rekao. Sada to radi Stanislav. Sad to radi Stanislav. Pravo li se da? Nikad joj nis prešao preko toga. Pravi se da te boli kurac. I te kako te boli kurac, stavio te od nje i sad joj se svetiš. To sad da radi. To sad da radi. Ima pravo. Pa ja se joj boli kurac. Ne trebaš i mene dosuditi za normalne stvari u vezi, kako ja to čujem. Iako imamo dogovor, ti ne treba da upetaš gluposti za seks. A on može da kaže šta hoće. A više te ne slušao. Ne slušaš me. Volim uva za tebe, nećeš biti sa mnom u vezi. Ako me ne slušaš, evo ultimatum. Ajde, ovdje ti prečujemo! Vozi tamo da mogu te vrđu na najsurovi način. Mišo! Evo i sad je Stanislav, to je moja reakcija na Stanislava dala za pravo da meni dečko kaže idi tamo gdje može neko te napušao kako hoće. Najsurovije. Naravno! Hvala Stanislave! Hvala! Evo! Hvala! Ja znam što si djevo! Ovo je veća budala što tako priča. Sad vi prepucavate da se nosite obojica. Tako je bilo i prije. Stanislave, rekao možeš milijon stvari da izneseš o Mioni, šta možeš? A nije, ne htio neke glupe stvari, da sam htio iznositi prije, da sam bilo šta htio pričati, mogu sam pričati prije stvari. A ne, ja samo govorim da pitanje, ti sam nikog pričao, šta rekao? I sad sam više to diže i priča da sam htio da sam... Stanislav, ne, za gdje? Doraš
napušao cicimici. Cicimici. To je poenta. Što mene napušavaš i ne znaš. A sad sam ja pohvalio vaš odnos takav bio i je. Šta se tu napravio? Ono je prema tebi cicimici, mene napušavaš za stvari koje kad su ovdje polemisali o seksu, ne znam koliko, 20 pitanja smo dobili. Samo da se završi, meni ovo. Meni ovo cirkus Colorado. Ovo je priča jedno i drugo. Najbolje pričajte, upoređujte se ko se kako je, šta da vam kažem. Gledajte ko je bolji u tom. Sada će na mene da prebaci ovo. Ne kapiram. Nemoj na mene, ne na mene nećeš. Mijona, možda ti da nam oceniš. Na mene nećeš sada. Ne, Mijona neće da oceni da se uvredi. Na mene nećeš sada. Ko bi se uvredio? Ne, neću da vređam. Ja sam dama, ja neću da ih ponižavam. Jesi čuo sad ovo? Ostavila prostor da se neko ne uvredi. Ja nema šta da se uvredim, ali vidim da prebacuje na mene, ali nisam ti ja adresa za ovo. Nisam ja rekao da si mi radila to. A nisam ni ja rekao. Ja sam odgovorio na pitanje. Brat je rekao, ja sam čula. Ali samim ti da je do toga bilo. Pa normalno, pa bio sam s njom u vezi 9 mjeseci. Pa nismo u nečem kojem vijeku, ne znam što pričam. Pojete što je meni drugačije stvari. A to ti rješaš svojom firmom, nemoj sad rješati kume, nemoj da mene, nisi ja adresa. Treba tebe da bude sramota što prebacaš ovo na mene. Mene nemaš šta da bude sramota. Jeste vi normalni da ti pričate u kuću? U strašnu temu priču. Jeziva. Ipak ću ja izlao u javnu kuću. Idemo dalje, pitanje za Ša. Ša, da li znaš kolika si sprdnja nacije? Doživao si da budeš organizator i da sa svoje ruke pišeš šta da se donosi oko svadbe tvoje devojke? Da, to sam i kod Drveta danas pričao i rekao sam da sam blam. Totalni, prvo, ali kako se zove, mnoge stvari su mi jasnije i sve mi postaje jasnije i kristalnije i sad vidim Mijonine reakcije, totalno blage i sve to, vidim o čemu se radi, tako da jesam blam iz sprdnja nacije i slažem se apsolutno bez jedne trunke da sam ironičan ili ne znam šta. I kad ćeš prestati da budeš blam? Pa evo, razmislit ću sada posle ovog sastanka šta ću da radim. Moram da popričam detaljno sa Mijonom, pošto vidim koliko je blaga i koliko ovo želi sve i koliko podilazi bivše momku. Šta god je. On može šta god. Ja sam da bavim, ovo je Arnaldo, ovo je Arnaldo. Nema šta da me plaši. Pa rekao si idi tamo, PK. Ne, neka radiš što hoće. Ona ti rekao hoću, hoću. Ne, ona je prvo rekla da će to, pa sam rekao da možemo po telu, tako da kontra je. Ne, ti si mene prvo napušio, ja si ti rekao. Pa zato i kažem. Pa sam ja šta rekao? Jasno rekla za sto, kad je bilo neko pitanje da li si tako vređala Stanislava, da nije. Nije, nema zašto da ga uvredim, čak i kad joj kažem da mu pošao. Da je Šanju i to dozvolio. A pritom, Ša je sada se vadi. On je započeo temu o seksu i sad je devojka. Nisam ja započeo. Milena, da si pričao o seksu. Milena, ej, pitanje je bilo da sam ja tero. Ne radi se o ovom pitanju. Uopšte o temi seksa ti si započeo onda kad si otkrio to ovde. Sve to stoji, ali ja kao bivši ljudi nisam rekao pušila. Izvini, molim te, Indira. Ša, još jedno pitanje za tebe. Okej, izvini, Milena, molim. Kao čovek si puno bolje za Mijonu od Stanislava, a opet te ne cene njeni, a ni ona koliko se vidi. Potpuno te razumemo kad u svađi sve ono kažeš za nju. Nije lepo da kažem sve ono za nju, to moram da kažem, jer nisam takav čovek. Ja kad se iznerviram, trpeo sam, trpeo, pukao sam i rekao sam apsolutno na svaku njenu uvredu ću vratiti. Baš iz razloga da prestane više sa tim i upravo su za to da kažu da me ne ceni, da stvarno stvari koje radim, ko je bolje čovjek, ko nije, neka procene, eto, ljudi po svemu ovome, neka ona sama proceni, ja znam da sam lojalan, da sam posvećen, sve to, nek me zove i tikvišom i kako god, debilom, šta god, ja znam da je ovako držim i to je sigurno i slažem se i sa ovim. Ali mi je sinoć rekao, ja dok volim, ja ne vređam, kad puknem počnem da vređam, on je mene počeo da vređa. Ne, kad sam ja od početka da vređam. Tako da, sinoć mi je to bilo čudno kad mi izjavi ovde, ja jutro na stepenicama, ja kad volim ja ne vređam, ali kad puknem onda počnem da vređam, tako da ne znam šta je to znači. Ja volim i dalje ove fore, da prebacivanje ne volim. To si ti izjavio, ne, nisam ja. Izvini, budi blaga, molim te, budi blaga, nemoj na mene da se deraš više, nemoj meni da vređaš, nema dozvole više to. A da počnem da viče na Stanislava, ti bi rekao, ne, treba ti bude ravna linija. Nego to je poenta što na mene vičeš, na čoveka može te napušava, gle, može da te sprda ovdje i treba da te sprda. Evo, iskreno ti kažem, treba, a ti se loži i dalje. I svadbica uživa, smeh, lepa haljenica. Kako se zove, gde sam stao, jebote sad me pođe. Nema veze, ajde idemo još jedno pitanje za tebe. Možeš, sto pitanje. Nisi da, čekajte! Uglavnom slažem se za prethodno pitanje. Šta je, Majo? Idemo, slušajte. Nisi dao Mijoni, kad je stanje...